Ovo nedeljno jutro počelo je ekstra turbulentno, ustali smo oko 7 i nešto, kako ko. Sad je već oko 7:30, izašla sam brzinski da prošetam ovog malog psa. Ovog ovde. I idemo do mojih, da Mihajlo nešto pomogne oko ograde. Naravno, ja ništa neću pomagati, zato što je to standardno za mene, pošto sam teška lenčuga. I to je to. Samo da kažem, ostanite uz moj kanal, bit će veoma zabavno, zato što će svi biti kući. Verujte mi, to će biti ekstra. Mislim samo za ovo, pošto u prirodi svaki dan proživljavati s njima je vrlo teško. Odlučila sam da pojedem jedan preddoručak koji mi se slaže uz današnji outfit. Teško srce baca moj modni detalj današnji. Smećarko, idemo. Šta si našla? Šta si našla to opet? Nije orah, a? Meki. Bravo, Cveto. Ne moramo više da te hranim. Jebala me banana. Znači, smisla sam se. A mislila sam da mu treba samo čekić. Jesi ti neka pitina? Jesi, mali pitbull. Jesi, 100% si. Jo, vidi ovog sve. Vidi se. Pa šta vidi hoćeš sad ti? Ne možeš od mene da sakriješ. Ja, ovo iskače kod Cveta. Znam da si mi pišao po laku, zato što je najnovije što je ovde. 100% si zapišao nešto. Evo ga, velika. Eno ga Meda. Bos. Jao, vidi ga. Znali smo. Meda je bila ona gomila smeća na livadi. Gledaj ga kako juri se. Debeli, gledaj ga. Jutro. Medo. Smemo se Medi. Dotrču ovde i zagajpi ovih prvih i lego ovako se ispružio. Medo. Pa da si ti. Ajde, nemoj da me griziš. Da si velika. Ajde, samo malo se izgloni. Ajmo dole, idemo dole veliki. Dođi. Ej, Medo. Gusine. Ogradica. I treba da je nastaje kroz do kraja placa tamo. Usput naletoš na ovo zelje. Mislim da mi je ovo baba brala pre neki dan. Samo mi nešto nije jasno. Možda nije zelje zato što nema septičke jame. Dok, nemoj da laješ na me. Desitina! Nećeš da jedeš. A joj, ne možeš. E, moguće da sam toliko glupa da sam ti bacila daleko. Jo, vidi. Evo ti. Gde ste? Gde ste, mali psi? Ej, čekajte. Stanite da upalim svetlo da vas vidim. Gde ste? Čekajte! Jo! Stanite da sizujem, bre!
pita, skupa su mi gotova. Bukvalno nisam mogla sačekam i dalje se puši. Moram da odem. Bela. I razmišljam na šta da sedemo, da jedemo, ali evo, našla sam rešenje. Idealno. Samo ovde dasku da podignem. Jel pušta nam voda onda? Wow, svaka čast! Do jaja! Kako si mi vredan, ej! Čekaj da ti ljubim. Ništa. Šta radiš, Anđo? Ništa. Stavljaš glavu u WC šut. Odvratno se! Odavde tako izgleda. Znači, odvratno. Pa sedi. Izvini, to je ispljivo. To se ne smo. Sve je ispljivo s kafom. Pa malo, čekaj, vidi oč. Kad nisam crko sad zbog smešnih očiju. I da podelim sa vama na polovini ovaj posla. Evo spremamo baklave, Anđa sprema jednu turu. Ja ovde drugu završavam. I pasuljčić i tako svašta nešto vidjet ćete posle kad bude gotovo. Što se tiče baklava, stavljam dve kore, pa ulje, fil, pa opet dve kore, ulje, fil i tako do kraja. Sad ću još da ih iseckam pre pečenja. A u fil smo stavile kec, orahe, suvo grožđe i šećer. Ja volim ovako da bude suvonjavo jer se kasnije lepo natopi sa onim šerbetom. Neko u ovo stavlja isto ulje, kako volite tako spremite. Evo ga. Bravo, Fanđo. Svaka čast. Šta je to? Baklava? Pa nije za tebe. Vidiš da digla šapicu. Kako interesantno. Evo je ova druga čula, vidiš. Još. 6:10 je upravo, stigli smo kući pre 10-15 minuta, baš smo se naradili, bukvalno ništa nisam stigla kući da snimim, zato što smo toliko radile da ja nisam stigla da uzmem telefon u ruke i toliko je bio krš da mi je bilo sramota da uzmem telefon u ruke. Tako da, nažalost, nemam pripremu ni pasulja ni baklave, ali mi je neka mudrost, već ste videli 1000 puta kod mene na storijima. Danas je umjesto oraha našla nešto drugo, sad ćete da vidite. Sve to. Ponesi svoj hleb.